Dobro jutro. Ovo je Teologija uz jutarnju kafu, a danas nas očekuje interesantna tema, a to je pitanje da li se u Starom Zavetu negdje spominje Sveto Trojstvo ili Sveta Trojica. Dakle, nadam se da ste skuvali kafu ili čaj, da ste spremni za još jednu interesantnu temu. Moje ime je Beređ Dušan Bera, ovo je, kako ste već čuli, Teologija uz jutarnju kafu. Ono što pokušavam ovim mojim emisije je da svakog utorka u 9.30 ujutru live na Facebooku, kasnije na drugim platformama, iznesem neku duhovnu temu i pokušam da je obradim, nadam se, na interesantan i zanimljiv način. Koliko uspevam u tome, to vi sami prosudite. Cilj mi nije da ulazim u neke dubine fakulteta i univerziteta, nego da približim duhovnost i teologiju svakodnevnim razgovorom, kao što je pijenje jutarnje kafe. Kažu nekada davno da su muškarci i žene raspravljali na duhovne teme na ulicama Carigrada. Ja ne želim da se raspravim, to nikada nije plodonosno, a ono što želim jeste da razgovaram. I ovo namjerno je pominjen zato što otkad sam krenuo u seriju, neki ljudi pokušavaju da se raspravljaju sa mnom, a dolazi iz grupa koje odbacuju teologiju o Svetoj Trojici, obično su neke male grupe u okviru nekih parahrišćanskih, ne znam ni kako da ih nazovem, u svakom slučaju pokušavaju da se rasprave sa mnom. Ja moram otvoreno da kažem da ja ne želim da se raspravim. Ne mislim da je to plodonosno, ne mislim da je to korisno, niti da išta može da se promeni. Zato što svako samo zauzima svoju poziciju, a niko ne želi da razgovara. Ako neko želi da razgovara, ja sam otvoren. Ako želi da priča ljubazno i na lep način da pristupi razgovor. Čak i ako se ne slažemo, možemo razgovarati. Ali rasprave, ne, to ne želim. Tako da ako neko želi da misle da me je pobedio u diskusiji, debati i u svemu tome, slobodno. Osjećate se savršeno, adekvatno da ste pobedili svojim intelektom, teološkim pozicijama. Me to lično ne smeta, ne smatram da išto treba da dokazujem. Ali ako želite da pričate, tu sam na raspolaganju. U ovoj seriji pokušavam da objasnim zašto velika većina hrišćanskog sveta veruje u jednu doktrinu o Svetoj Trojici koja, moramo da priznamo da se ne nalazi to ime Sveta Trojica nigde direktno u Svetom pismu. Međutim, kako se ona razvila, šta se to dogodilo i šta mi to u načelu verujemo? Ono što sam stalno ponavljao da hrišćani ne veruju u tri Boga, nego veruju u tri osobe ili tri ličnosti koje čine jednog Boga. Pitanje je, da li se nešto tako nalazi zapisano u Starom Zavetu? Kad pristupamo Starom Zavetu, moramo razumeti princip koji se zove progresivno otkrivenje. Progresivno otkrivenje je ideja da Bog ne objavljuje sve svoje stvari o sebi odjednom, da nije sve objavljeno na jednom mestu, nego je bilo potrebno vreme da Bog objavi te istine o sebi, razvijajući naše razumevanje o tome ko je On i kako se njemu pristupa. Znači, sama činjenica da je Stari Zavet i Novi Zavet pisan preko 1000 godina govori u prilog tome da je Bogu bilo potrebno vreme da ljudsko društvo sazri, da napreduje, da bi se istine mogle objaviti o njemu. Pa i samo ime Jahve nije objavljeno na samom početku Svetog pisma, nego se to dešava kasnije, tek Mojsiju Bog se otkriva pod tim imenom. Progresivno otkrivenje je prosto nešto što stoji. Tako i u vezi Svete Trojice, u vezi Božanstva, Oca, Sina i Duha Svetog. Iako nalazimo neke istine na samom već početku Svetog pisma o kojima ću uskoro govoriti, puna istina o tome se objavljuje u Novom Zavetu, koje dalje otkriva i sledeće nedelje ću nastaviti da pričam o tome, možete to pratiti. Znači, istina je napredovala, istina je više otkrivena u Novom Zavetu nego na samom početku. Tako da u Starom Zavetu mi imamo napomene u vezi Svete Trojice, ali one nisu jasno otkrivene. Čak i po kraju pisanja je Novog Zaveta. Mi nemamo potpuno objavu o tome kakav je Bog. Neke stvari ostaje misterija i ne možemo ni govoriti o samo tome. Ali dovoljno imamo informacija koje ne potvrđuje Starog Novog Zaveta da je Bog troje koji su jedno. Ali šta piše u Starom Zavetu? Već na samom početku, u prvim rečenicama Svetog pisma, u postanju, u prvom poglavlju 1.1 piše u početku Bog stvori nebo i zemlju. Reč Bog, kako mi prevodimo reč Bog, je zapravo Elohim, koja se nalazi u množini. Kada Elohim piše, on je uvek u množini. Ali već sledeća reč, posle toga, stvori, se nalazi u jednini. Znači, u ovom stihu mi nalazimo Elohim, množina, stvori, u jednini. Kao da se naizmenično menja množina i jednina. I ovo je savršeno logično za sve one koji veruju u Svetu Trojicu, da je Bog prelazi od toga da govori u množini, u jedninu i tako dalje, baš kako je to otkriveno kroz celo Sveto pismo. U nastavku, prilikom stvaranja čoveka,
opet nalazimo priču u množini. U postanju 1.26 Bog kaže, hajde da načinimo čoveka po našem obličju, ponovo koristeći množinu kada govori o sebi. I očigledno već da se ne radi o anđelima, pošto anđeli ne mogu da stvaraju i čovek nije stvoren po obličju anđela, nego Bog govori o nečemu drugom. Sličan oblik množine nalazi se u postanju 3.22 posle pada čoveka, kada Bog procenjuje taj pad čoveka, pa onda u 11.7 prilikom građenja Babilonske kule, kada Bog sprečava da se to izgradi. U Isaiju proroku 54.5 nalazimo drugačiji oblik množine, kaže ovako, jer tvorac je, ti je muž, gospod na vojskama mu ime. Reč tvorac koji se ovde pojavljuje je takođe u množini navedena. Ključni argument protiv stava da se ovde radi o Svetoj Trojici jeste ideja da Sveto pismo u tom kontekstu upotrebljava kraljevski u množinu ili kraljevsko mi, kraljevski plural, kao kraljevi što su go u srednjovekovnoj Evropi koristili sebi u množini, pa bi kralj rekao za sebe mi, a ne kao ja u jednini, da se radi oznaci veličanstva. Takođe za Elohim se takođe navodi to kao argument. Međutim, ono što mi vidimo u Starom Zavetu da Bog često izjava prelazi u mi. Pa tako da primjer imamo u Isaiji 6.8. Koga da pošaljem, ko će poći za nas, pita Bog. Primećujete u istoj rečenici, u istoj misli se nalazi i jednina i množina. Ovako nešto je potpuno logično za nas koji verujemo u Svetu Trojicu. Jer zašto bi Bog upotrebljavao jednom jedninu, drugi put množinu? Ako je jedan, zašto ne upotrebljava stalno jedninu? Ili ako se ovde radi samo o tom kraljevskom mi, zašto stalno ne upotrebljava kraljevskom mi? Nego ono što vidimo, da Bog govoreći o sebi prelazi iz jednine u množinu i obrnuto, bez ikakvog problema. Koje da se molimo Bogu, mi koji verujemo da je Bog troje koje je jedno, često to radimo, prelazeći i moleći se Ocu na molitvu Sinu i obrnuto, bez nekog razmišljanja je logično da su oni troje koje je jedan, baš kao što vidimo u ovom kontekstu. U tekstu koji nalazi zapisano u Isaiji 48.16-17, to je zapisano ovako. Primakni mi se i slušaj ovo. Od početka vam ne govorim u tajnosti. Kako se dogodi, ja sam tamo. A sad me posla Gospod, Gospod, sa svojim duhom. Ovako govori Gospod Bog tvoj, koji te uči za tvoje dobro. U 16. stihu mi vidimo sina koji govori da bi u 17. stihu spomenuo oca, sa tim rečima Gospodo, Gospoda, a u nastavku se spominje Duh Sveti. Dalje u tekstu opet sin nastavlja da govori o sebi kao Gospodu. I ovo sve izgleda prilično zbrkano, to prelaženje sa Gospod na Gospod, Gospod, pa Duh, pa ovo ono, ali potpuno jasno kada verujem u Svetu Trojicu, jer oni su troje koji su jedan, koji rade u harmoniji i nadopunjuju se jedni sa drugim. Svaki od ličnosti Svete Trojice se takođe spominje posebno u Starom Zavetu. Tako imamo napisano u Isaiji 63.16, spominje se Otac, je ti si naš Otac. Sin se spominje u Psalmu 45.6-7, zato te je Bože, Bog tvoj pomazao uljem više od svih ostalih. Ili se duh spominje u postanju 1.2, da je duh Boži lebdeo nad vodama, ili Isaija 61.1. Takođe ono što vidimo, da je na puno mesta Mesija, onaj koji je poslan od Boga, opisan atributima koji pripadaju božanstvu, na primjer u Jeremiji 23.5-6, ili ono što je mnogo poznatije, što često citiramo prilikom Božića, Isaija 9.6, jer nas se sin rodi i vlasti na njegovom ramenu, i ime će mu biti divni savjetnik, Bog silne, večni otac, knez mira i tako dalje. Očigledno ovde se radi o Hristovom rođenju, a kritičari će reći, pa znaš, Bog silni, to je manji, odnosno na Bog svemogući. Jehova ili Jahve se prikazuje kao Bog svemogući, a ovde vidimo da je Bog silni, što je potpuno besmisleno. Bog silni je i dalje silan, i otac večni, i knez mira, jesu božanske osobine ili božanske atributi ili božanska imena. I to je veoma jasno u ovom tekstu. Kući kada čitamo u Svetom pismu o blagosiljanju, često se dešava da je blagoslov izrečen tri puta. Tako, na primjer, u brojevima 6.24-27, to je takozvani levitski blagoslov, kada sveštenik blagosilja, narod tri puta se ponavlja, neka te blagoslovi Gospod, i nabraja se šta, neka te blagoslovi Gospod, neka te blagoslovi Gospod. Jakov, blagosiljajući svog sina Josifa, tri puta izgovara blagoslov.
U Isaiji 6.3 mi vidimo da anđeli tri puta veličaju Boga sa rečima svet, svet, svet je gospod Sava, to je gospod nad vojskama, puna su nebesa, slavi njegove. Mogu bi dalje da nastavim da nabrajam razna imena i razne primjere iz starog zavjeta. Ja sam izabrao tek po jedan stih, znači bilo ih je mnogo, mnogo više. Nisam želeo da ceo ovaj moje izlaganje ispuni samo stihovima. Ono što želim da kažem, oni koji žele da vide, imaju dovoljno dokaza da mogu da primete da stari zavet nagoveštava Svetu Trojicu. Oni koji ne žele da vide, naći će argument protiv bilo čega drugo, naći će način da kažu nekog takozvanog stručnjaka za jevrejski ili grčki ili ne znam nija koji citat iz neke knjige samo da bi dokazali svoju poziciju. Ja s time stvarno ne želim da se bavim. Ono što želim da vam pokažem, prosto u Starom Zavetu ima dovoljno dokaza da primetimo prisutno Svete Trojice, samo ako želimo to da vidimo. Oni koji ne žele da prihvati Svetu Trojicu, odbacit će navode kao što je navod iz Evanđelja po Mateju 28, kada u formuli krštenja piše da se krstimo u ime Oca i Sina i Duha Svetog i naći neki argument zašto to nije to i tako dalje. Kako sam rekao, takvi razgovori stvarno nisu plodni. Mi idemo dalje. Sledeće nedelje ćemo pogledati Novi Zavet i šta tamo piše u Svetoj Trojici. Ja se nadam da vam je ovo bilo interesantno, da ste uživali uz jutarnju kafu. Ako jeste, pogledajte druge videa. Ili, ono što možete sigurno raditi, jeste da se prijavite za ovaj naš kanal, ako ste na YouTube-u, i zvonce pored, i da nas preporučite, komentarišite, ne da se raspravljate, da bude jasno, ne želim to da radim, nego da razgovaram, kao neko ko može da razgovara, čak i ako se razlikuje. Toliko od mene danas. Uživajte uz jutarnju kafu.